Naterao sam milion villagera da preživi Five Nights at Freddy's. Svaka noć će biti teža od prošle. A naš cilj je da preživimo 5 noći bez da nas Freddy i njegovi prijatelji ubiju. Ok, villageri, ponovo smo ovde, ponovo moramo da izdržimo do ujutru kako bi pobedili ove Five Nights at Freddy's. Spremni ste? A kako ste spremni kad već svi plačete? Sad imamo jedna... Vrata? Vrata su otvorena! Ej, polako, nemojte da ludujete, sada ćemo da ih zatvorimo! Wow! Lele, što su glasna ova vrata, okej, zatvoreni su, zatvorili smo se, ej! Nemojte, ne možete da se... Brinete, šta se to čuje? Šta se to... O ne, šta se to čuje, okej, zatvoreni smo, ne može niko da nam uđe. Wow! Šta? Kako si... Kako je ovo ušlo ovde? Villageri, uradite nešto što samo stojite! Ovo dolazi! Ovo! Šta? Kidnapovao je villageri, struja je nestala. Villageri, probudite se odmah, nemojte da spavate! Okej, zatvorili smo vrata, ajde da vidimo šta radi taj puppet. Idemo u kameru 1. Ovo! Čekaj, kamera 2. Te vodi ove villagere! Šta? Odvoj ih je u WC! Oooo! Čekaj, šta? Šta? Gde su? Gde idu ovi? Plašim se da otvorim ova vrata! Ajmo, 3, 4... Sad! Šta ste vi? Villageru, ajde ti volontira, idi tamo! Ej, slušaj, bolje da umreš od njih, nego od mene. Ajde, brzo! Idi tamo, ajde. Okej, jel će da uradi? Okej, to, bravo, villageru, svaka čast! Neće da budeš zaboravljen. To je to. Zatvorena su i vrata, ljudi. E, villageri, nema potrebe da plačete, sad smo definitivno sigurni. Ajde mi da vidimo gde je onaj villager. Okej, eno ga tamo, villager, gledajte kako beži! To, zeznih villageru! Gled, opa, za malo da ga uhvati. Beži! Ou, lele, gle, sakrio se, gde si sakrio? Kamera 2. U, evo ga! Villageru, ne znam kako da ti objasnim. Dođi nekako nazad, evo sad ćemo da ti otvorimo vrata. Šta? O, Foxy je tu! Lele, pobeže. Okej, evo ga, villager, okej! Ne, uhvaćen je, ljudi, uhvaćen je! Šta će mu se desi? Beži, villageru! Ne, gotovi je, ne! Villageru, izvini što si morao da prođeš kroz ovo, ali barem smo završili ovu noć. I idemo na noć broj 2. Okej, villageri, ajde, još samo nekoliko noći imamo i to je to, prešli smo sve ovo. Tako da, ajde sad da otvorimo ova vrata, da vidimo da li ima nešto čudno. Oh, okej, nema ništa... Čudno. Odakle ovaj Freddy ovde? Čekaj, ništa ne vidim, brzo! Zatvorili smo vrata! To je to, zatvorili smo vrata, nemate razloga za brigu! Ej! Stigla je svetlost! Gde nestao taj Freddy odavde, ljudi? Gde nestao? Izgleda kada je svetlost tu, on ne može da dođe ovde, odlično. Znači moramo da držimo svetlost uvek upaljenu. Od sada, villageri, nemojte slučajno da vam ova glupava svetlost, da vam se isključi! Wow! Ko je otvorio... Vrata! Ko ti je rekao da otvoriš vrata? Nemojte bre da se derete koliko da pijemo! Vučete Čiku, ne! Otela je dva villagera! Gde ide? Zašto je otela dva villagera? Wow! Da se to čulo? Emre, Rage, kupio si ovo dva villagera! Ej, spasio si villagere! Jesam, od lepotice Čike! Hvala ti, jao, dobro da si došao, slušaj, mi imamo jako velikih problema ovde! Sa čime? Sa ovim vratima, mnogo nas zezaju! Epa! Imaš ideju? Ideju. Villageri će da nam pomognu sa tom idejom! Villageri će da nam pomognu oko toga? Oko vrata? Mislim da znam na šta misliš. Ljudi, završili smo sa tim vratima. Nadogradili smo ih, upgradeovali smo ih. Gledajte mi ovo. Villager vrata.
najbolja vrata, jel tako? Da, tako je, najsrčljivija na svijetu. Baš tako, sad, danas ćemo isto da ih testiramo. Sada je treća noć, tako da vidjet ćemo da li će nešto moći da prođe kroz ova vrata, villager vrata. O, evo ga, gle, ne može da uđe. Šta je bilo, bre, ne možeš da uđeš, a? Ne možeš da uđeš, gdje ide? Gdje ide? Nema ga više, to je bre, pobego je. Šta? Šta se to čuje, ljudi? Šta se to čuje? Jel to... Jo, vent. Brzo, moram da pogledam šta se dešava. Da pogledam kamere. Oh, jel to... Jel to Foxy? Ne, on dolazi kod nas. Oh, evo ga, došlo je. Villageri, pa... sad ste sami. Oh, brate mili, pazite, villageri. Vidite šta radi Foxy, uzima villagera i udara sve okolo. Ne. Oh! Ne, nestala je opet struja. Villageri, dižite se odmah, šta radite, što spavate, koji đavo. Okej, zatvori. Ja, polomio je sve ovdje. Moramo da napravimo novi vent. Barem se zid drži, jel da? Okej, villageri, znam da smo imali napornih 3-4 noći. Ovo je četvrta noć. Imamo još ovu i još jednu, tako da molim vas da izdržite, u stvari bre. Šta vas da molim, ima da izdržite svi. O ne, opet ova muzika, ne samo ova muzika. Te taj glupavi jukebox, okej, ajde villageru, uradi taj jukebox, ajde. Ajde šta ček, villageru, imaš 3 sekunde da popraviš ovu muziku, ej. Imaš 3 sekunde, ajde, sat otkucava, ajde brzo. Wow, je li to došao? Papet, ne. O, uzeo je jukebox. Vi ste svi gledali. Ako nisi mogao da popraviš jukebox, idi ga nađi, brzo. Valjda je tamo, nisam siguran da li je tamo. Ajde, uđi. Uđi ili si mrtav, ajde. Otvori vrata. Jel sve u redu tamo? Jel ima nekog? U redu, okej. Ow! Ko je sljedeći volonter? Ako niko od vas kukavica neće da vrati taj jukebox, moram ja, naravno da moram ja, pa kako da ne, ajde da potražimo tu taj... To papeta, evo ga! Šta kaže? Trampa za villagera? Okej, to bi već mogli da uradimo. Je li ima volontera? Okej, ti si volonter, evo ti TNT. Stavi to na sebe i vreme je za jedan jako opasan plan. Pođi za mnom i svi računaju na tebe. Ajmo villageru, svi računamo na tebe. Moraš da uspeš ovaj tajni zadatak. Ajde, eno ti ga tamo papet. Ne brini se, neće ti ništa. Sve je po planu. Valjda. O, uzeo ga papet. Okej, srećno villageru. E, vrati mi jukebox. Jukebox? Gle, neće da mi vrati jukebox. Vidi bre, glupavi papet. On misli da je mene nadmudrio. Okej, ovo bi trebalo da se popravi. Evo ga jukebox. Ovo je zadnja noć. Još samo ovu noć moramo da preživimo. I gotovo je sve. O, šta? O, brate, svi su tu, šta? Villageri, uradite nešto. Šta radite to? O, brate, bravo villageri. Idemo, mi moramo da pobegnemo odavde što je pre moguće. Brzo svi kroz vent, ajde villageri, ajde brzo svi. Jau, jel moguće ovi jedu villagere? O ne, villageri, hvala vam što. To ćete da se žrtvujete za nas, idemo mi dole. Okej, stigli smo do ovde, do ove kuhinje, tako da sada možemo valjda nekako da pobegnemo. O, ko vas... Ej, Rage, šta ima? Ej, slušaj, imamo problema sa ovim robotima. Ajde, molim te, ako možeš nešto da nam sredi. Naravno da mogu. Možeš? Ajde, molim te. Odavno te nisam... O, eno ga Freddy. Pazi sa Freddyjem, ej. Pazi kako pričaš sa Freddyjem, on je dosta opasan. Lala, ruši. O, izvadio je pušku. Izvadio pušku. Gle, Fredonja, što se uplašio. Opa. Uhvatio ga je. Ej, Kovarski, gde ćeš sa njim sad? Gle, uhvatio je. Idem da ga bacim u kubre. Uhvatio je Freddyja. Gde ćeš da ga baciš, ej? Gde ideš sa njim? Okej, Kovalski, šta ti misliš da uradim? O, dao si mi Freddyja. Okej, evo ti Freddy, doviđenja! Beži se na mene, ovo je bomba, ovo je zamka, beži, beži! Šta se to čuje, Kovalski? Šta? O, benjam se na tebe, okej! Uuu, šta se dešava ovo? Čekaj,
Jel moguće da će sad sve da eksplodira? Okej, kakvo uništenje! Kako su doživi? Beži! Ništa ljudi, ovdje ću da završim video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite jedan like, subscribe, ako želite još ovakvih videa, pišite mi dole u komentarima, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav ljudi!